dalje sa profilima. Jackson je sada, da li sad on kaže da li su ortaci, ali vidno u vezi, jeli, sa Jelenom Krunić. Ako se vratite, jedna i druga, da li znaš da te pominjala Jelena u razgovoru sa Sarom? Pa normalno, Jelena pominje mene ceo život, to je sasvim jasno da se menjaju bolna tačka i rak rana. Jel znaš šta je ispričala? Ne, ne zanima me, verujem. Ja nju ne slušam nikad, ne znaš šta kažu, nije bitno... Evo, pomoći će ti Sanja. Šta priča, već ko priča, tako da priče Jelene Krunić mene ne zanima. Ja bih volila da se vratim u reality da kažem da žuta, crvena, narandžasta i pink nikako ne idu zajedno i da se pobrine malo za svoj izgled, jer stvarno izgleda kao jedna velika katastrofa. Tako da, to je to. Zamislite da se obe vratite. Da li bi to mogao da znači neki udruženi... Pa to bi bio šok. Bojkot ili išli, kako bi reagovali i Jackson i Jelena. To je ovako. Otvori ulike. Možda su braća po nosevima, tako da bi vjerojatno bila ova faca. Jel se poznajete Mina, ti i Jelena? Da, poznajemo se iz jedne neke priče, ali nije to nešto sad ozbiljno. Znamo se i iz dobre i iz loše, tako da nemam ništa protiv devojke, neću da vodim rat. Ako se vratim, neću ništa s njom da započnem. Neće ona, ali hoće ova, sigurno. Ako ona ne krene, ako ona krene, naravno ja ću vam pokazati svoje lice i otvorit ću karte totalno drugačije nego na početku.